Dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Ja sam Soda, Zdravko je sa mnom, nije mu dobro. Ne mogu da verujem da nam sve postoje. Ko je ovo? 39. Ne, 40. Ja. Epizoda, ne znam e, više. E, da ste čuli malo pre šta kako smo ispričali. Sa šta smo ispričali, ne biste verovali. Znači, međutim, da nam se... neko je sigurno... neko, tako je, neko nam sabotira ovo. Sabotira ovu našu temu. Emisiju. Da li da pričamo uopšte? Šta nam se desilo? Da li će da doživimo kraj emisije? da nas neko ne kokne. Ja verujem da je to posledica. Što to lepo kao kad kokne. Kokne. Koknuli. Mada, znaš kao, možda... Kao, kad neko koknu, to je u fazonu možda... kao jebi ga, ali zaslužio. Pa da, ali kad te neko kokne, možda te i ubio, a možda te i ono. Aha, ali ja uvijek mislim da te ubio. Da te ubio. Mm. Koknuli ga, to je, za, znaš, kad kokne, ne? Koknuli ga. Da. Dobro, ne znam, uglavnom nećemo... Uglavnom, da, da evo, snimali smo do sad i shvatili smo da nismo uključili zvuk, eto, da kažemo. A sad će ispričamo šta se radi, šta će da vam prepričamo. Sad smo zapašli. Inače, aj, sad ga opet, ono, kako ide. Znači, ništa, ono što je novo je to da su mene čipovali. Cijepili te. Da, što se kaže cepivo? Pa ne znam, cepnu te u ruku i posle si dobar. Čipovan sam. Čipovan si, znači. Da. Sa kineskom. Sa kineskim čipom. Pa dobro. Šta znam, a? Sad možda, vidim... bre, sad direktno možda ti uplaćuju pare preko nekog, da, ne znam. Da, bre. Možda znaš, odmah držiš čas, odmah ti stignu pare u ruku. Da. Ne znam, ali da, uglavnom čipovan sam, osjećam se okej. Okay. Nisam preterano mnogo imao potrebe da spavam noćas. Dobro. Nisam mogao da spavam. I to su te posljedice. Jer znam. Si kovao plan kako da Kina postane svetski ekonomski tigar, to je stava svetska sila i da do se prenesu u Evropu. Do 2030. Do 2030. Kako da Kina zavlada svetom do 2030. godine. Da, ne znam. Ne znam kako će vajdu da imaju Kinezi ono, od informacije iz mog tela. Moći će da saznaju to da uglavnom sedim za kompjuter. Uglavnom... Teka, pa da znaju da od tebe jedem. Vajde nema. Da, ništa, briši ovog. Briši ovog ovaj džabe. Briši ga, da. Tako da to mi nije, znaš, kao jasno, sve te, ono, čipovat će nas, ne znam, koju vajdu će da imaju ljudi, šta hoće. Pa ne znam, ja jedino što vidim kao... A, znaš šta je tu stvar? To opet, brate, i da svi imamo mikrofone i kamere na sebi i da ono... Ko će bre da obradi tu toliku količinu podataka? Jadni ti ljudi koji će da slušaju i gledaju šta ja radim, stvarno. Znaš kako će da bude? Znaš, ja zamišljam ono, to bukvalno ovako. Neko sedi i gleda ono, na tom, da, koji da, život da. Prati tamo i samo ono, tipa jednom dnevno ga. I to je to. To odmah da vam kažem, kogod da je to, ako me razume, a razume verovatno. Jer ako ljubi te... brat. Pozdrav. Znaš, ono kao, imaš te mimove kao onaj moj FBI agent, kao gde si, šta radi. Znaš, kao, aha. Kad te nema neko vreme, on se zabrine. Znaš, uvijek imaš neko ko je tu uz tebe. Ali, pretpostavljam da pošto su Kinezi, da oni onda imaju neki softver za prevođenje ovoga što ja pričam. Pa verovatno, da. Jer, mislim, nema poentu. Mislim, možda tu... znaju, možda kao svako ima podeljeno, znaš, za svaku zemlju. Ma ima ovih, bre, naših, šta misliš? Misliš da oni tamo idu stvarno predaju engleski? Da, bre. Jeste, javla. Što oni... ih ne deportuju sve ovamo. Jeste, a znaš, šta, oni pošalju nekog kineskog Šoleta ovamo, kao, znaš, a Šole tamo, znaš, prevodi. Da. Prevodi šta mi pričamo. A onda pričamo, ovde, ne? Kao, vrati se, znaš, prikupi informacije, da. Pa ide tamo nazad. Preobratili su ga. Uvaćen si, pico. Uprovaljen si. Nemoj opet, gledaj tamo da snima zvuk. Ne, opet da ne bude da ne snima. Da, eto, ne znam, danas to. To je neka, danas neka je to tema. Okvorna tema. Ne, vakcinacija konkretno ali da. I vakcinacija. Pošto o vakcinaciji, to kažem, to ne znam o čemu. To je samo paravan za sve ostalo. Za veći plan. Ja nemam nikakav neki sad razvijen stav o toj vakcinaciji, to mi je malo čudno, jer uglavnom imam... Pa nisi se vakcinisao. Uglavnom jako brzo razvijem neki radikalni stav. Znači ili sam baš skroz za nešto ili sam... Skroz protiv. Pa nema šta da imaš za vakcinaciju. Evo ja kao što se vakcinisao reći ti da je to vrlo dobra stvar, da treba da se vakcinišeš. Jer tako... Ajde kaži nešto protiv kineske vlade. Da vidimo da li radi vakcina. Ili samo da... Si Xi Jinping je... Kineska vlada... progoni neistomišljenike. Dobro, okej. Okay. Mnogo si blag. Slabim, još nisam razvijao ta antitela. Ovi su iz fazona kao ima tamo elektrošok.
kao, i čekate, kao, šta kineska vlada, šalju, progoni i neistomišlje, kao, pa to svi rade. Uf, sad si ti je skrio toplu vodu. Da, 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 bukvalno, ono, otpornik, to mu, ono, stavili su neki otpornik da, da, da. I on je, znaš, to pušta da se priča. Šta, da, vakcina, pa ne znam, mislim, nemaš šta tu neki stav da imaš o vakcini. Ja ne znam, ne mogu, ne možeš da znaš nikad dovoljno, nisi lekar, nisi epidemiolog tačno, i kako, vakcinolog, ne znam, da znaš, da. Znači možeš da budeš iz fazona, veruj medicini ili ne veruj medicini. Pa to je to, da. Ja mislim da u stvari, to isto možeš da kažeš za bilo koju drugu vakcinu, ovo što si primio da je, kad si bio klinac. Da, mislim kao ne... Mada dobro, te vakcine se duže, kao duže vremene već neko kao primi. Se pa primaju dobro, ali i... mislim kad se, ono, sve svodi na to, a verujem da je lice, ne verujem da bi iko, mislim, ima ljudi raznih, ali ako neko kaže, ono, i u fazonu, neću, znaš, kao to, ko zna šta je, bla, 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 onda kao šta, kad odeš u bolnicu da, i kad ti doktor da lek ti... da piješ, da, da, kao ne znam šta je, onda kljukaš, ono, mislim, ne znam, nekako ja u glavi razmišljam da su uglavnom ljudi koji su potpuno, ne veruju u vakcini ili misle da su to, ne znam šta, su u fazonu, istini ljudi koji na svoju ruku pije antibiotike, ono, znaš, da, kao uzme i kao, to je. Jer šta će meni doktor neki da kaže bolje nego što pa ja to, znam. Pa to, tako da nema tu nekog stava, nisam ništa istraživao. Što je moj deda pričao kad je pravio kuću, pa je ovako merio sobu, kažem, šta će, kao što ne uzmeš arhitektu, šta će arhitekta, će on da živi ovdje ili ja? Meni treba toliko. Meni toliko treba, tako da i ovi isto da znaju šta im treba za organizam. Pa ne znam, meni glavno samo sumnja oko ovoga, mislim nije sumnja, nego nemam pojma ni ja, samo neka kao, ne, je zato što dosta dugo se ništa ne zna o ovom virusu, bre. Pa kažeš, ako kom virusu pa i znaš nešto, ja ne znam, nije još jednom virusu. Pa ne, kao ja, misliš, kao ja ne znam, nije jednom. Aha, misliš kao ne zna dovoljno dugo nauka o virusu pa to, da to, bi... To. A dosta je nekako su pod pritiskom svi kao, ajde da rešite ovo, ajde da rešite, ajde da rešite, i onda kao mora nešto da izbace, znaš, kao da rešim, znaš. Ne znam, pa ne mislim, znam. Možda samo nauka ne funkcioniše tako, pa, možda ljudi nisu po tolkim pritisku. Pa ne, nego možda samo nema para, ono, ne daju pare za... Kobre nema para. Ljudi, naprimjer, ne, u razvijanju lekova, dobro. Recimo vjerovatno vakcin, to jest ovom istraživanju koje se bavi vakcinama, ta istraživanja nisu imala dovoljno sredstava da se brzo razvijaju, razumeš? Jer nego imaš troše pare, na primjer, ako ti si naučnik koji se bavi i hoćeš da se baviš razvijanjem vakcine ili nekim posebnim načinom na koji se razvija vakcina neka za neku bolest ili šta god, neku metodologiju, nije ni bitno. Dosta pričaš o stručnjaku. Mhm. Pa jesam stručnjak. Sad kad sam primio vakcinu znam sve o vakcini. Nećeš ti kao taj neki naučnik koji se bavi time da dobiješ možda tako lako neke financije, kao što će neki naučnik ili koji se bavi istraživanjem... Koji proizvodi dinamit. Pa ne, ili kao koji se bavi anti-aging tehnologijom, lupetam sad, ne znam šta je trend, kapiraš? Ali kao neke stvari posto lakše dobijaju financije, a neke teže. Što znači sve politika? Tu stoje politika, a gde su politika, tu su interesi, a gde su interesi, tu je ekonomija. Da bome, a onda ovamo kad povežeš, pogledaš ekonomija, šta je ekonomija? To su pare. A pare šta ti donose? Moć. Znači, hoćeš da vladaš svetom. To je neka u stvari trugao neki. Pare, moć i šta je treće? A trugao? Šta je još trugao? Bermudski trugao. Gde idu sve pare? Idu u Beograd. Ovamo iz Kruševca i ovamo se ove... A šta je treći ovaj krak ovamo? Bruce. Ne, Bruce je praviše blizu Kruševca. Znači, idu Kruševac, Beograd, pa mora da bude ovamo ili neki... Otkud ti znaš da je Bruce toliko previše blizu Kruševca? Si gledao ove mape koje su standardizovane. Da. Koliko ti treba dođeš do Bruce? Da si vidio... Koliko ti treba samo do Zlatara da dođeš, a ne do Bruce? Ne, a da te pitam nešto. Jel ti si vidio koliko je zapravo Rusija na mapi, a koliko je ona zapravo velika? Recimo, koliko je mapa koju smo mi gledali... Dobro. S koju poznajemo, zapravo ne predstavlja verno veličinu određenih delova sveta. Dobro, a koliko je zapravo Rusija? Mislim, kako pa znaš koliko je zapravo? Pa imaš, pa ne znam, imaš... Što kažeš da je veća? Ne, najveća. Manje nego što... Najveća. Da, Rusija. Gde je Rusija? Kako izgleda Rusija ovako? Da.
ne bre, nego prosto te mape da bi se tako stavili na ravnu površinu moraju da se, mora se razvuku. Razvuku nešto i onda tipa, nemam pojma, Rusija je nešto mnogo veće nego što zapravo jeste, ne znam koji još delovi, delovi sveta. Tipa Antarktike lupa manji ili da, tako da, nešto, da, ne znam. Da, i kontinenti su izduženiji i sve pa, to. Što nas dovodi do naše prve dana? A to je stvarnost. Dakle, ravnozemljaštvo. Ravnozemljaštvo. Zašto su sve karte koje su pred... Zašto, nije, zašto ne koristimo globuse prosto? Što imamo karte? Pa ne, globus ne može da ti stane u ranac. U ranac. Ne, znači nosi ga... I ne možeš da ga ovako kad dođeš da ga ovako otvoriš. Da, ali mogli su onda, neko je pametan mogu da se seti i da napravi onda torbe za globus koje deca nosi. Ili zašto, globus da? Koji se pakuje. Da, da, znači, na duvavanje. Da, ću ti se ovo da kažeš, možda smislimo. Sa druge strane, kažu ovi ravnozemljaši koji su argumenti, imaju dosta argumenta. Ne, ne kažem. Imaju dosta argumenta, većinom su nevjerovatno glupi. Ove, kažu da se nigde ne uračunava taj faktor za krivljenje. Kako u smislu kad se gradi pruga kao neka dugačka, ono, u inženjerskim planovima nema faktora iskrivljenja. Što je jako zanimljivo, jer sam siguran da niko od njih nije došao ni do kakvih inženjerskih planova te vrste. Ali ne razumem kakvih iskrivljenja. Pa kao, ako je zemlja okrugla, ona je zakrivljena. Znači. Dobro. I onda kad gradiš prugu, ako bi je gradio ovako ravno, ona bi ovako išla gore i... Aha, i otišla bi kao... Otišla bi u svemir. Aha. I ovako, a ona u stvari mora aha. da ide malo da giba. Aha, znači. Aha, aha, aha. Da. Kažu da to nema inženjerski planovi. Vidiš, neko bi koji možda imao ono jedan razred osnovne škole bi pomislio kako to zakrivljenje na nekoj ono skali zanemarljivo, verovatno, ne znam. Mislim, kao, kako zakrivljenje, šta, pa ne gradi se pruga pra... ne, a čekaj, da... Jel to znači da pruga, znači onda bi morala da ide, recimo, ne bi ni uz kako brdo moglo da ide. Da. Nego kao morala bi ide pravo, morala bi znači... Slušaj, ima i druga stvar, kaže ovako. A super mi je što te teorije zavere imaju smisla, znaš ono, nemam pojma, kad si u srednjoj školi, ne u srednjoj, u osnovnoj školi, čim dobiješ fiziku, znaš, pa onda, mislim, mene je malo interesovala fizika, pa sam onda kao tu sam valo tripovo, ono, znaš, da kao dođem do nekog otkrića, kao čak, nešto što je neobično, pa kao... Nešto što je neobično, nisu to neka, ne znam kako, otkrića, nego, znaš, u zadatku nešto, ono, kao kreneš i kao, možda je ovako. Kao neka nelogičnost koja je zapravo tačna. Ma ne, nego kako da, jednostavno kako da rešiš neki zadatak i onda kao, ma, ovo je prelako, znaš. Da. I onda vidiš rezultat i kaže ti da nije ni blizu toga. Uh-huh. I onda samo shvatiš da si izostavio jednu stvar koja totalno menja sve. Da. A i uglavnom, znaš, ono kao u proračunima se samo zajebao oko jedne stvari koje imam potpuno. Jedan minus, tako zvani. Tako je, a taj neki minus može da bude i velika stvar kao što je gravitacija. Da. Jer kaže ovako, kaže, ne uračunava se faktor zakrivljenja isto zemlje kad lete avioni. Jer onda u tom slučaju... Sam avion bi letao u svemirku. U tom slučaju bi avion morao stalno da podešava visinu jer bi stalno padao. Ili bi se stalno dizao, nisu još sigurni da li bi se stalno padao ili bi se dizao. I onda bi ili kao padao na zemlju pa bi morao se diže, mm-hmm. što podrazumeva da nema gravitacije. Dobro. Ili bi odlebdeo u svemir. Da. Što samim tim kažu da ako bi odlebdeo u svemir... Kao ne mogu, kako bi sletao posle? Pa ne to, nego ako bi, oni kažu, posle nekog vremena bi izašao iz atmosfere i počeo bi da lebdi u svemiru. Što znači da bi izašao van gravitacionog polja, što znači da priznaju gravitaciju. Što znači da je zemlja okrugla. Kako bi mogla zemlja da ima gravitaciju ako je nije okrugla? Da bi mogla to? Pa... Mislim... A, ne bi kad... mogla, zar ne? Ako zemlja stvarno nije okrugla, onda vjerovatno može šta hoćeš. To je okej, okay, meni. da kao možda. Ne, to je vrlo je zanimljivo razmišljati o tome, jer kao... Čekaj, objektivno, ja nisam video zemlju i svemira, pa kako da mogu ljudi da kažem u Kini ne padnu sa zemlje? Ja, a što je Kina na kraju sveta? A? Zar nije... Tako je u svim crtačima. Nije, nego za tako mapa napravljena, to jest Japan je poslednji na desno na mapi. Dobro. Što ne bi Evropa bila, to jest što ne bi Afrika i zapadna Evropa. Kojim? Pa to ti kažem. Evropocentrična je mapa. A Beograd je centar sveta. Kad pogledaš malo bolje, znači jeste tu negdje.
Ovaj, ne znam, mislim, zanimljivo je kako ljudi to, zašto to ljudi misle. Šta misliš, kako se to, kako se stvore, ja nisam... Kako se stvori kako da ljudi misle da je ravna zemlja, da je zemlja ravna ploča, da. Ili kako ljudi ja kreću da veruju u... Ja nekako mislim da je to počelo iz ebancije. A? Ja mislim da nije. Mislim da nije počelo, mislim možda je počelo iz neke velike zajebancije pa se proširilo na ove koji se ne zajebavaju. Opet neka teorija zavere. da. Ali ta teorija zavere mi sviđa. Sviđa mi se sve teorije zavere koje su potencijalno počele kao zajebancija. Pa ja ako mislim to... da je ako ima igde zaposlenje kreator teorija zabave da bi ja jako zabave. Volao da... zabave. Zabavi zabave isto. Zabave. Teorija zavere da bi ja jako volao da pošaljem svoj CV toj firmi i da me uzmu u obzir. Pa što da ne? Jer... To bi bio savršen posao, znaš. Pa ne, a zamisli kao taj neki mastermind koji je smislio, lupam sad to, da je zemlja ravna ploča. Nego što je 100% kancelarija za to negde na 15. spratu ispod zemlje. To je malo, znaš. To je znaš, depresivno. Mm. Ali kako ispod zemlje kada je zemlja ravna ploča? To je tačno, možda je sa druge strane zemlje. Sad mi se javlja možda objašnjenje za to, zemlja ravna ploča. Za Stranger Things. Ne, nego kao, znaš, ako je zemlja ravna ploča, možda nije sve s gornje strane, nego ima iz donje. Pa kao, kako li onda dođeš na tu donju stranu? Aha. Avionom nekako. Pa kad umreš zakopaju tu zemlju ti i ti iznikneš na drugu stranu. Viš, malo ima smisla. Malo je, nije sve tako crno-belo da kažem. Da. Ali ima neki tweet kao, ne znam, teoriju ravne zemlje podržavaju ljudi širom kao... Over the globe. to je okej. Okay. Ne znam, nekako ne mogu to ozbiljno da shvatim previše, za razliku od nekih drugih teorija zavere koje dobro, potpuno ali, mogu da vidim. Ali pazi, ljudi baš ozbiljno shvataju to. Mislim, ljudi su počeli sve da dovedu u pitanje, pa ja mislim da čak i oni koji ne bi nikad pomislili to, su kao, po brate, možda to tačno. A mislim, ja sam uvijek razmišljao to kao, ti za bilo šta u principu što se nisi uverio svojim ono, očima i ušima, možeš da pretpostaviš da nije istina. Mislim, ti kad učiš istoriju u školi, kako ti znaš da je to stvarno? Kako pa, ti dobro, znaš ne. Da je, ne znam, pa nisi video to, nisi čuo. Šta ako je istorija... Jesi video ti to? Pa ne, ali kao, šta, pa šta pričaš onda? Šta ako je istorija sva neka velika zavera, recimo. Pa istorija... Kao moguće, tehnički je moguće. Pa pazi, mislim, svaki udžbenik istorije svi su različiti i sve to jedna od interpretacija. Jeste interpretacija, kao neke činjenice su kao, ono, znaš, uglavnom iste. I Biblija je jedna od interpretacija istorije. Pa, recimo, šta znam. Ali, to ti kažem, znaš, ako ideš u tu krajnost, onda ja realno ne mogu da tvrdim da je zemlja... ono okrugla, to jeste elipsoidna ili kako već. Kako ne možeš brati? Kada nisam, ja vi u svemiru nisam vidio spolja. To hoću kažem, kao, ne, znaš, ja sam, da, letao sam avionom, ali kao, uglavnom sam spavao ili da, sam gledao film. Da, ali čak i ako ti odeš u svemir i vidiš zemlju, da. Ti vidiš krug. Šta ako taj svemir nije pravi, nego... Ne, nego ti vidiš krug, ti ne možeš da vidiš da li je to lopta. Kako ti možeš da vidiš da je kako to lopta? Da, pa možda da je dvodimenzionalno. Da, možda Aha. je to samo to. Pa to ti kažem. Ne, ali ako ideš oko zemlje, recimo, onda... Ali, ko je... U stvari, dobro, to valjda kad se leću ovi space shuttle, oni valjda pa idu možda oko zemlje oko zemlja, da bi usporili. Satelit, šta ja znam. Da. Mislim, valjda, kad se... Ne znam, nisam siguran, ali... Zar, da, jel ima neka fora isto kad kao to, kad polećeš da koristiš i zemljinu, onu, kako se zove, ne, gravitaciju mislim... da se ispališ, ili koristiš samo da se, kako kad se vraćaš? Kako koristiš? Pa jer se zemlja okreće, bukvalno kao da te... Razumeš? Kako se to zove? Treba bi malo da popričaš s ovim teoretičarama. Centri centrifugalne sile i te... Jedan od argumenta im je baš to kao kad sledeći avion ne bi mogao sleti da se zemlja okreće. Nego bi ga ovako. Ne, nego ne bi mogao sleti jer bi zemlja mu pobegla, samo na obežnje. A je tačno ona neka pitalica da kao gde će avion pre da stigne kao ako krene iz, ne znam, Rima, ako krene na zapad i na istok? Iskreno ti kažem, nije mi baš, nije mi jasno, ali to je ta mala začkoljica iz fizike koju sam verovatno zaboravio. Ali ja mislim da to ima smisla, da će pre da stigne, mislim minimalna neka. U tom smislu, kao ima smisla, kad ovako gledaš kao i ovi kao ljudi. Kao kreće se ovako. Slušaj, kad gledaš ove ljude koji su, kako se zove, tako i započeli teorije zavere, ima smisla. Mm-hmm. Jer zemlja se okreće, kao najbrže se okreće na ekvator i okreće se brzinom od 1667 km na čas.
Dobro. 1667 km. Pa, obim zemlje, sad ne znam, kažem ti. Nemoguće. Papir koji sam, na koji sam to zapisao je nestao. Slučajno, slučajno. Ne bi rekao. Obim zemlje, sad ne znam koliko. Kad, a taj obim se opiše za 24 sata, podeliš to i dobiješ 1667 km na čas. Ne mogu te prebrzo, vrati, ne mogu se. Jeste u tom slučaju, ali postoji vjerovatno neki zakon fizike koji sam ja za sad trenutno zaboravio, da li je to centripetalna, centrifuga, jebem li ga, koja sila, koja te kao, jer ti se ne krećeš ono kao, ti staneš na ekvador i ono te piči kao. U dva metra. Dva metra, da. Mislim, ti ne možeš da osjetiš tu brzinu, niti, ja mislim da bilo da. Šta u atmosferi ne može da, ili jer u tom gravitacijonom... Jer se sve zapravo okreće. Pa s, tako je, i ti ne možeš da... Mislim, da, sve se okreće i onda je kao to kretanje... Ti sa, zapravo, ako se sve oko tebe okreće, ti se ne krećeš. Jer ti moraš da se krećeš u odnosu na nešto. Razumeš? Da, ne znam, znači, ne mogu da se vraćam u šesti razred, ali kao... Ajde, zamisli. Ako stojiš, na primjer, ako stojiš na planeti. Dobro. I ako samo stojiš na zemlji, dobro. Ona se okreće, recimo atmosfera se ne okreće, ti bi onda video da se okrećeš jer se atmosfera ne kreće. A ako se i atmosfera kreće s tobom, ti se ne krećeš jer se sve zajedno okreće i ti stojiš u mestu. Da možeš da vidiš neku drugu van planete što stoji, onda bi mogao da kažeš uvidi koliko se brzo kreće. Izgubio sam te dosta, ali mislim da kad pričamo o tome da i atmosfera isto se sastoji od nekih čestica koji pretpostavljam isto, na koje isto deluje gravitacijona sila. Jako mi je sad glupo što pričamo o ovome, ali baš dugo nisam imao veze sa fizikom. Ali to, mislim, to je i poenta. Da pričamo o tome. Da pričamo o tome, tako ljudi... Što polu znamo, mislim... Ne može sve da znamo sve. Da. Uglavnom, šta si tada kažeš? Avion, gde prestigne? Pa ja mislim da to, da zemljeno kretanje nema nikakve... Nema utjecaja se sve... Dobro, da, vjerovatno i ako ima, to je nešto minimalno, ono ne može da se... Mislim, u tom slučaju bi, a ono kao avion ili šta god, helikopter mogao da se digne na ekvadoru iznad zemlje i da se čeka sat vremena i prešao bi 1667 km. Pa... Kao spustio bi se dole i... Da, vidiš, da li to moguće? Pa, ne znam. Mislim da je jako nemoguće. Da. Mislim, zbog nekog zakona fizike, nije, jer se sve zajedno kreće. Pa da, mislim, ako te vuče, ne znam. Da, okej. Vrlo će neko da se javi, pa objasni. To je ti zakon i zbog toga ne može. I onda ćemo da ga zovemo emisiju da vidimo šta stvarno znamo. Ne, a kako su ljudi pre nego što su svi ti zakoni opisani razmišljali? Polako, bret. Da. Samo što su bili helikopteri. Da, mislim da ljudi nešto pre nisu toliko diskutovali o nekim. Kako nisu, bret, a filozofi, pa naravno, pa ti koji su imali... Koji nisu morali da rade. Resursa, da. Pa ne, to koji su nisu morali ništa da rade, onda da prehranjuju se, nego se razmišlja. Uglavnom, dobro, ravna zemlja, teorija zavere, to nije zavere, teorija ravne zemlje, samo, nije zavera. A što bi onda, ajde da vidimo ovako, zašto, u čijem je interesu da zemlja, da se ne otkrije da je zemlja ravna ploča? E, to je pitanje uvek, u čijem su interesu sve te teorije zavere? Ko gubi, ako zemlja nije ravna ploča, da vidimo. Možda višto prodaju globuse. možda oni vode zapravo sve. A znaš, obično tako ono, ja nisam nikad pretpostavljao da je tipa Nestle najveća kompanija na svetu. Ili da tipa ne znam koja grana industrije donosi najveće bogatstvo. A zapravo kad iškažeš onda, čekaj, znaš, ono kao firma Meridian iz Subotice, kao jedna od bogatijih u Srbiji koja proizvodi globuse i Atlas. I kao, šta? I, a ovamo vampir je prva jedina srpska reč koja se svude, ono? Da. Pa ti poveži. Nekako, da. Znaš šta je jedino zanimljivo? Neverovatna kreativnost ljudi koji kao se smišljaju ili bave ili povezuju te stvari, znaš. Mm. Pa dobro, ja mislim da to ne kreće sad od jednog čoveka. Ne, ali to generalno neka treba da se stvori veza neka i da ti kaže, da, ima smisla. Meni je to zapravo zanimljivo kod tih teorija zavere što... Znaš, nalaziš neke stvari zajedničke koje kao nekad imaju smisla, nekad ne toliko, ali kao, nikad nisu potpuno, ono. Znaš šta mi je sad palo na pamet kao jedna velika teorija zavere? Ko smišlja sve te viceve, majko? Znaš, i kako onda svi ti vicevi dođu do svih nas?
da li neko pušta viceve opet u narod? Da li misliš da postoji globalna neka organizacija koja smišlja viceve? Da. A onda ima svoje odeljenja za svaki region, pa svaku zemlju. Da, kao... I onda oni sprovode jednu politiku, neku vrstu ispiranja mozgova i uređivanja sveta, neki, zapravo. Da, neki u stvari, kako se to zove, kao kultur fašizam, ovo je humor fašizam. Pa, naš, isto, možda pa isto je humor kultura. Pa, možda kao, humor uopšte nije to. Možda, možda uopšte vicevi nisu smešni. Da, da. A mi se smejemo kao idioti. Mm. A oni se nama smeju. Pa smo onda mi vic. Da, i onda je sve to jedan... jedan vic. A, ne vidim zašto, ali ima smisla. Ne, ali, to je, ali opet se vraćam na to, na tu suštinu većine teorija zavere, a to je elita, malobrojna elita ili elita, što god, grupa ljudi. Ne. Pa čim je malobrojna, znači da je elita. Da, i koja vlada svetom ili ima tendenciju, te želju da vlada svetom. Zašto ta mala grupa ljudi, koji uglavnom su nekako, šta, najrazličitiji neki ljudi, vladoci. Ne znam o kome pričaš. Ja ne znam, su kao, ti si primio vrčine, kraljevska, ja kraljevska porodica, ne znam, američki predsjednici. Uglavnom su to nešto, američki predsjednici i kraljevska porodica. Pa i da, nešto. Meni to apsolutno, mislim, onako malo mi je i nelogično i nevjerovatno da jedan čovjek može da kao vlada svim. Pa ne jedan, zavim. Ali to je, mada brate, ako bi čovjek... bilo nekoliko njih, morali bi da odluče ko je glavni tu. Pa, okej, ali znaš kao, na dnevnom nivou koliko li samo Amerika ima nekih pitanja koje treba da se reši, znaš. Mislim, ajde, kontam da se to sad onda kao ide iz, ne znam, opštine, pa preko mislim, grada, ne, pa ne sve to je to. Mislim, apsolutno taj jedan. Jeste, da. Ali u tom slučaju onda kad kažeš da kao, ako jedan američki predsjednik vlada s tim, znači da, kako može da svoju ideju sprovede do onog najmanjeg činovnika dobro. Ali o tome se radi, vjerovatno to nije ideja njegova, nego... A onda za to služe velike teorije, u stvari to da ti onda kao ideologija, u stvari. Pa to, znaš, kao to je neka iluminati, masoni... Sve sam shvatio, sam sam sebi odgovorio. Sve je jasno. A s druge strane, ta grupa ljudi možda uopšte nisu ljudska bića. Da. Nego su napredna bića. Ajde kaži, ti si to istraživao malo tu, te ljude... Ljude gušteve. Ljude gušteve, ja to pa ne znam. Nisam puno istraživao. Zvuči uglavnom... zvuči ko neka eksiju grupa iz kraja, sa kraja 80. Ljudi gušteve. Dolaze po van. da. Nešto da bude tako. Nešto da bi Đorđe David pevao. Da, oni liče po malo gušteve. Pa ništa, to je ono, znači isto kao i svaka druga teorija zavere, iluminati, ne znam, iluminati, pa mislim ali ništa, to je kao, pa ne znam ja puno, ali poenta, isto, elita, znači, ta elita koja vlada svetom i zapravo vodi glavnu reč na planeti. A čekaj, oni vladaju svetom ili oni idu ka tome da zavladaju svetom? Oni su, sad, koliko sam ja ukapirao, oni su na najuticajnijim mestima na svetu. Uh-huh. Da li su uspjeli da zavladaju svetom, ili im još, je to želja, ne znam. Da li im se, znaš, jer kao ja sam to shvatio, to su oni, gušter ljudi. Dobro. Ljudi gušteri su na glavnim pozicijama. Znači, kraljica Elizabeta je žena gušter, ne znam, američki predsjednici, bla, bla, bla. Dobro, da. Razumeš. Svi sad su, oni svi su vode, gušteri. To su najveće sile, razumeš, na svetu i oni tu sad vode neke, ono. A što, prvo, kako su ljudi gušteri? Mislim, kao, kako šta znači? Dobro su. Šta znači? Kako, šta znači su, kako gušter? Da prepoznaš čovjeka guštera, misliš? Da, kao, ili ima neke... Pa, na primjer, oni ljudi gušteri kako su... Kako se razmnožavaju ljudi gušteri? Oni se hrane energijom, na primjer. Ljudi sisavaju energiju nekako od ljudi, ne pojma. A najbolji način za isisavanje energije je tako što imaš seks sa ljudima. I onda oni uglavnom, oni su senzualni. Ljudi oni gušteri su senzualne osobe. U smislu, tako nekako, kada senzualan voli da ima seksualne odnose, uglavnom, verovatno je čovjek gušter. Jer on time što ima seksualne odnose, isisava energiju, uzima energiju. Dobro. Kako slušam, pažljivo. Onda, ne znam, na primjer, meni malo nelogična stavka u tome šta oni isto ne vole sunce. Da. Što pa, mi je potpuno zato što su oni pregrevaju ove guštere, kako se zove? Zidne.
ove zidne, ove regularne, oni su ubacili njih da bi oni mislili, da ljudi mislili da, da bi vole. I ljudi gušteri voljeli sunce i onda, znaš. To, da, pregrevaju se zapravo na sunci, uglavnom vole tako neka mračna. Pa čekaj, onda Michael Jackson isto bio... Vrlo moguće. Nisam, kažem ti, nisam ni istraživo tu ne znam šta, samo tako neke osnovne stvari. Mm. Onda, na primjer, šta je još... A što su baš gušteri, mislim? E, ne znam, to je, na primjer, neko je... Ili kao jednostavno... Lik... Ne, da, kao, nismo mi napravili da, tako da, da. Takve su. To su, znači to je neka rasa koja je naprednija od ljudi, koja je ili nastala na našoj planeti pa je napustila, pa se vratila ili je nastala na drugoj planeti i mi smo, koliko sam ja shvatio, neka vrsta njihovog onako ne eksperimenta, ali oni tu brčkaju s nama nešto. Da, da, da. I oni su došli kao gastarbajter iz Nemačke kad dođe i onda donese pare i onda svi mora ga slušaju šta će, šta da. Da, s tim što ovi, ono, ne znam, ono, da li genetski modifikuju ljude, da li se pare s ljudima, pa prave neke hibride, nemam pojma. Uh-huh. Uglavnom, oce da vladaju našim svetom, a napredna su rasa, isto mi to pa ne to shvata, ti je najbolje. Gastarbajterska ta, kako se zove... Filozofija. Ali dobro, gastarbajter... Nije filozofija, nego soj. Pa to, ali nije, ne znam što... Gastarbajter neće vlada oni, ovde. Pa ne, ali znaš, oni ono su otišli... Samo da se provode. Oni su, ti ljudi gušteri, ako su već napustili ili su došli sa drugog sveta. Dobro, otišli su. Znači da nisu mogli tamo da budu glavni, znaš. Mm. Što kaže, bolje prvi u selu nego poslednji u palanci. Ne znam. Ali uglavnom nije ni bitno. Šta još mi je bilo zanimljivo? Šta još, kako da prepoznaš čoveka guštera? Uglavnom imaju crvenkastu kosu. Crvenkastu kosu, džinđeri. Imaju neke neobjašnjive ožiljke po telu. To ono kao leži sa devojkom u krevetu kao, dakle ti ovo ožiljak? A ti kao... Ne. Ali... šta još ima više... neki, ono... Da, ne vole mačke. To jest mačke mogu da prepoznaju guštere. Aha. Ljude guštere, onda ih oni ne vole. Mačke njih, a? Pa i mačke njih, i oni mačke jer mogu da, ih prepoznaju. Da, da, mogu da ih prepoznaju. Tako da oni su uglavnom od pet, pošto su sad ovo stope, od pet do ne znam, tipa 12 stopa visoki, humanoidni su. Što znači da su viši, a? Mnogo viši. Ne znam, ja sam na primjer u tim stopama nekih 6 stopa aha, i 2 inča recimo. A koliko su oni između? 5 i 12. 5 znači i mogu da budu ogromni. Pa znaš koliko je bre ovaj kako se zove... Marjanović je 7 stopa, 6 inča. Da, ogromni mogu da budu, valjda. Pa a kako, sad, 10 variram, ljudi. Pa nisu oni kad se pretvore u ljude, su manji. Oni a mogu oni da se, oni se transformišu u ljude. Oni su, znači oni nisu to, oni znači mogu kao da se pretvore. Kao profesorka McGonagall. Da, bome. Da. Aha, znači, a kako se pretvaraju? Pa ne znam šta tačno kako, da li imaju kožu pa skinu ili se nekako a kako se smanje? Nemam pojma. Te tehnikalije nisam ulazio. Da, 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 ali dobro, ne možu verovatno ljudski mozak to ni da... Pojmi, mislim, to su neke strašne stvari. Ali kao, to je nastalo tako što je, ne znam, neki lik napisao neku knjigu, pa je, znaš... Kako je došlo do razotkrivanja guštera ljudi, znaš? Da li je tu bio jedan izdajica njihov, ili je bio neki čovjek gušter željan pažnje, znaš? Ima taj neki lik, David, tipa Ike. Nešto tako se zove, koji je napisao neku knjigu, nešto, Biggest Secret, tako nešto, i kao da. Tu je objasnio o čemu se radi. Kako originalan naziv za knjigu, pa, bukvalno, pretencija nešto, za koliko secret. I rat i mir. Bukvalno. A, samo što je rekao. I onda, znaš, i onda je to krenulo, ne znam, nekako imam utisak da, ono, ljudi malo previše ozbiljno shvate naučnu fantastiku i onda to se tako naš radi. I ono ne znam, svedočenja gde neku ženu ono, su, je neki taj čovjek gušter odveo u... Došao je dok spavala, upao u sobu i onda je odveo u neku pecinu gde su isto gušter ljudi i oni su onda nešto stavili ruke na nju pa se ona transformisala u guštera i sad ona to priča u intervju i kao... Ona priča to. Da. I kao nije se transformisalo nikad u guštera. Ali gospođo vini. Uglavnom da, i to je vrlo onako popularno. Dobro, ima raznih primjera kad su ljudi onako baš verovali u nešto što je očigledno naučna fantastika. Kao na primjer sa Orson Wellesom i onom radio da, emisijom kad je rekao Rat svetova. Da, a dobro, mislim, pazi, a zar nije... A, da, a čekaj, ali je to bila radio emisija? To je bila radio on emisija. On je imao radio emisiju svoju, je li tako?
Ne, to je bila radio drama koju je kao... Aha, aha. Ne. Ja sam mislio da je bila fora nekada i on... To imam negdje u glavi, ali nisam mogao da se setim da li, šta je tačno bilo. Znači, da li on radio na radiju ili je vodio emisiju ili je to bilo... Nisam siguran da li je bio baš kao stalni ne, neki voditelj, pa, ali to je bila neka radio drama koja je po tekstu sad ne znam koga. Da li, sad zaboravio sam, da li knjiga ili drama ili nemam pojma ja. Uglavnom je on to tako obradio kao da se ljudi da, uključuju u program i pričaju kako vanzemaljci sad, ne znam, na tom i tom nekom to, mostu su sad, ruše New York, ovo, ono i... socijalni eksperiment. A mislim da to si kod nas, ja mislim, desilo, to mi je neko pričao, a sad mi je davno i pričao i zaboravio sam, to je da li za vreme bombardovanja ili za vreme demonstracije onih pre 5. oktobra, ono, da su isto tako na nekim forumima, ono, u Novom Sadu, valjda, napravili lažan skup na nekom mostu, gdje su kao svi pa je došlo i do radija, da su na mostu nekom, sad, da li dobro, Novi Sad ili šta već, da se skupilo tipa 400 ljudi i još pristiže, to su krenuli sa nekog foruma, pa je prešlo na radio, pa je onda, znaš, i onda na kraju je kao da dalje došla policija ili to, a nije bilo nikoga. Da, isto je bilo ono da kao obavezno zamračimo stakla kod je bilo pomračenje sunca i će biti će da stavljamo. Na, da. Dobro, to je bio onaj ozbiljan smak, ozbiljan za pomračenje. Ozbiljan smak sveta bio. Kad je bio smak sveta, da. Ova, smak sveta 21.12.2012. 21.12. Ili je to, 12.12. ili 21.12. 12.12. pravo se, 2011. A je li to spada u teoriju zavere ili ne? Pa nije, to je samo kao teorija. To je samo teorija, pa da, pa ne, vjerovatno ne, jer nema zavere, nikakav zli plan. Da, uglavnom, to, da zaključimo sa ljudima gušterima, oni to vladaju svetom i kao vidjeli ste, ono, znači jedan, to su neki znakovi kako da prepoznate ljude guštere, ima isto da su oni, ne znam, šta beše, tako imaju lične guštere prosto, to je jedan isto od... Liče na gušter. Liče na gušter. Kako, otkineš mu nogu, ono mi zraste novo. Ne, liče ovako po faci, faca, ono liči. Aha. Tako da je. Pa dobro, ali ovi kako se zove, sve te svetske vođe i kraljica i ovi, liče kako se gušter zove, pa te liče. Pa ne, mislim, ne liče baš jedine druge. Neki debeli gušter. Ne znam, a kao i zašto gušter i zašto, znaš, ti kao možda zato što ljudi generalno imaju ono strah od zmija. Od zmija, zmija. Ali nemoj zmije, jer zmije nemaju ruki i noge. I onda su najvišći kompromis gušteri, da. Ali kao ima taj neki, ono, čak su naučnici otkrili neke neurone u mozgu koji se povezuju sa strahom od zmija. Aha. Jer su kao pre ljudi morali da se, ono, moraju, znali, imali su strah od zmije jer su je predstavljali opasnost po njih. I da kao verovatno zašto biraju guštere za te stvari, a ne znam, neku drugu životinju, možda zbog toga, kao je taj neki ljudi uglavnom imaju urođeni strah protiv, ono, od zmija. Od zmija, znaš, niko ne voli zmije. Guštere, reptili. Da. Gornje čevo. Zato što su hladnokrvni. Pa, možda i to razlog, jer su hladnokrvni i boli i kurac za mes i da mogu da... Da, to je isto kao onako su, nisu emotivni, znaš. I to je jedan od... Tako da, eto, ko znate nekog ko ima ove simptome, prijavite ga. Pazite, prijavite ga straži za borbu protiv ljudi guštera. Da. Eto. Samo pazite, onda možda Leviatan možda dođe u odbranu. Vidiš, oni su, ili bi oni onda stali u odbranu njih? 100%, pa. Pa to su. Jer to su oni brane životinje. Ali to nisu životinje. Pa, dobro, tu je neka sad... Onako, znaš. Da kažemo, ima mjesta za diskusiju. Dobro. Šta još smo vidjeli da ima? Nešto sam teo da kažem. Da, generalno, sad mi je palo na pamet oko tih. Ima i ona druga teorija, ona što je bila popularna relativno skoro. Malo je mračna, iskreno, za ovaj naš podcast. Samo ću možda malo da preletimo preko toga. Jer ima dosta gluposti vezane za tu teoriju, ali onako, malo je mračnjikava. Inače, znači ima ta organizacija QAnon. To su oni što su upadali u senat. Aha. Ili je deo njih upao u senat. Nemam pojma, ne mogu da... Dobro. Ono na... Kapitolu, kako se zove. Da. A to senat jeste, brat. Uglavnom, ta organizacija je valjda u toku prošle godine, negdje sredino, ne znam, sećam se kad je to bilo viralno, su objavili te neke, kao šta god, podatke ili teoriju, da svetska elita uzima taj
kako se zove, neki supstancu koja se zove adrenohrom, koja se dobija, najbolje može, kao ona može i sintetički da se proizvede, ali najbolja, najkvalitetnija je iz krvi ubijene dece i mučene dece. Svane, je, da. Malo je mračno, da. Nije malo, ajde, nego baš mračno. Da. Ovaj, u suštini to je kao neko hemijsko jedinjenje stresa, kao... da, jasno mi je, kad nešto nekako veliki stres, kao isto ono Kinezi što jadu kučice, zašto ih ne ubijaju, nego i žive, ono, zato što se tada zato luči bolesno, nešto. Zato su bolesni, šta? Pa da, nego luči se to nešto, što, znaš... Da, oni su bolesni, mislim, to je... To je poenta toga sve. A, možeš da kažeš nešto proti Kineza, a? Ovaj, uglavnom sad u tu teoriju je ulazilo i to da su među tom svetskom elitom i ona Ellen DeGeneres i pošto ona pa meni uvek malo DeGeneres nešto, znaš, DeGeneres. Još, znaš, ne znam. Svima onda si Tom Hanks, meni onako. Tom Hanks, koji je dosta onako neki ravan lik. Ravan li, da, ko, za njega bi mogao da pomislim da je čovjek guštira. Da bude toliko popularan, a da, onako baš nije, neki... Nema, nije harizmatičan. Nebitan lik. Nije, ali nije, jes, ne znam, ja nisam... Ili gledan. Jeste, ili je kao previše obič... najharizmatičniji običan čovjek. Kao ne neki, znam, ja nisam nebitan gledao čovjek. Ništa, nikakve, ne znam, ne, sad intervjue ili nešto s njim. Samo kao... je onako, kao neki okej lik, znaš. E, uglavnom, da. I onda je tu bila ko vezuje se za Tom Hanksa, između ostalog, jer on na svoj Instagram, kao nalog, od postova skači samo neke izgubljene, kao kad nađe na ulici, tipa, ne znam, cipelu, rukavicu, ne znam. Aha. I sad tu je mahom bilo i dečjih tih cipela i to sve. I onda... Oni kažu jasne. Da on kači u stvari od te dece koje on ubio. E sad meni jedna stvar nije jasna, zašto to uvek kod svih tih teorija zavere i kod Iluminata i kod svih ono, zašto postoje ti hintovi, znaš, te kao ti znakovi koje oni nama daju da oni postoje. Pa da, kao za, oni su tajno društvo neko. Da, da, ali a, kao... Pa možda je to, možda je, znaš, imaš tu potrebu vjerovatno kad si... Jer kad to nije kao da je neko odradio aljkav posao da nešto prikrije ne, pa je ostalo ali, tako, je kao, nego je kao, znaš... To je vjerovatno neka potreba da ti, ako se osjećaš superiornim od nekog, da se popišeš na to. Imaš potrebu da se još superiornim osjećaš tako što, eto, kao stavljaš im pod nos te neke stvari, da, oni ne mogu da ukapiraju, ha, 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 ne, to facu, ja mislim to. To je ta neka potreba, kao i serijskih ubica neki. A pritom, kao te ono subliminalne poruke su toliko, brate, ono kao komplikovane da kao, vi ne možda razumete, pa ne možda razumemo kada ono, bi se... Onda bi sve moglo bude subliminalna poruka. Da, tako da ne znam, u tom smislu ako... Dobro, moguće da ima taj kao faktor, da kao oni ko će da... A mada to je kao, da, logično objašnjenje. Uzirni mi pametnije poslo. Ali onda, opet s druge strane... Je i to neka kao nagrada ovih koji otkriju kao to, pa kao oni kriju ove znakove. A ja sam sad pametan pa sam ih ja otkrio. Aha, aha, aha. Ili kao ljudi traže znakove tamo da ih nema da bi se osjećali kao da su... Da nešto ima. Dobro, te teorije o zavere su dosta nekako kao zamena za, ne znam, Boga. Pa, objašnja, da, možda, ne znam. Mada obično i ti teoretičari zavere su neki, ono... Baš zadrati vernici. Misliš? Ja baš nemam taj utisak. Pa onako, ima, zavisi ko je, znaš. Mislim, ovi ravnozemljaši su uglavnom, mislim, uglavnom su teoretičari zavere neki ekstremni desničari, znaš. Za te neke stvari, recimo, ne znam, za vanzemaljice i za... I uglavnom, u stvari, za... gotovo uvek su teoretičari zavere ekstremni desničari. Ma ne znam šta su desničari, ali uglavnom, kako možeš pa, da kažeš da su ljudi koji... Fašisti... Ne, da, ali kao ljudi koji veruju u ljude guštere, da su ono vernici, mislim. Zato možda što... ako veruju u Boga, da im je Bog čovjek gušter, a okej, ali ne u tom nekom smislu kao... Da, ali oni, oni na njih gledaju kao pretnju, znaš? Ma ne. No? Mislim da samo oni tako objašnjavaju. Mislim, ljudi koji, konkretno sad lupim za ljude guštere, oni veruju da su oni možda stvorili čovečanstvo ili da su šta god, razumeš? Mm-hmm. I da su s druge planete. Ako su s druge planete, teško da veruju u isto vreme i u Boga koji je stvorio svet, a ne ljude guštere. Ne znam. Tako ne da, znam. Nemam pojma, zavisi za koju teoriju, ono, u koju teoriju ljudi veruju.
Ali... Dobro, ima još, ajde, imamo još šta, šta imamo teorija, još? Šta smo još beše. Imam ja ovdje neke sitne pa ove neke onako, vezane za na, nisu toliko intergalaktičke. Dobro, pa sad smo pričali tim ljudima što uzimaju to, za, da, to mi je da, baš, da, baš ono mračno. Da, da, pa nije, da, baš, nije baš za ovaj podcast. Da, realno, to je praviš, ali ne, to neki ljudi znaju pa neki straže sami, ako ih nije strah. Ali ono standardne od sletanja na mjesec, mislim, to je... Da, da, zanimljivo to je to. Je... Ta teorija oko lažnog sletanja na mjesec, gdje kao ima taj jedan francuski, da li je, sad ne mogu se setiti, sam gledao još na faksu, da li je francuski film ili samo rejtel francus? A, ima sletanje na mjesec. Kako se više zove? Melies. Da. Ne, ne. Melies ili Meliera? Meliesa. Melies, da. Nešto. Nešto. Da, dobro, nije biti. Jules Verne. Jules Méliès Verne. Uglavnom ima taj neki, sad kažem ti, ne znam da li je Francuz redite, samo je li ta kao dokumentarac o onom kao čuvenom da je Kubrick izrežirao to sletanje na mjesec, znaš. I taj dokumentarac traje nekih ono, sati 15 minuta gdje oni kao to kao daju objašnjavaju, daju različite argumente i to. I ljudi kao što uglavnom ne dođu do kraja naše emisije, tako da, vjerovatno ne dođu ni do kraja tog filma. Gdje na kraju tog filma postoji natpis, ovo je kao film je fikcija i ovo sve što smo mi rekli nije tačno. Aha. Znači, misli kao onako baš kao... Napravili su zezanciju. Da, da, kao sve jako kao čitko i lepo piše na kraju ide jedan natpis i kaže ovo sve što smo rekli nije tačno, ovo je kao... fikcija, ove dokumentarace, kvazi dokumentarace. Naši... Ova emisija je kvazi emisija. Ova emisija je kvazi emisija. Pa da, i onda ljudi, pa šta znam, što si rekao to malo pre za ono, to za Boga, ne za Boga, ali objašnjavaju ljudi tako neke stvari kojim nisu baš ono najjasnije na nekim svoj način. Da, da, možda je to ona tvoja teorija, znaš, možda ti ljudi koji traže teorije zavere su ti ljudi baš ko što ti veruješ da jedino strana pretnja može da nas ujedini kao aha, ljudi. Aha, možda oni kao isto tražite, a nema pojma. Ne znam, razmisli malo o tome, možda i ti... Možda sam ja teoretičar zavere. Da, da. Pa možda imam predispozicije. Možda ti šalješ, Boga mi ti neke subliminalne poruke. Šaljem. a čekaj, a što nije mogu Kubrick da izrežira sljedeći na mjesec? Pa mislim... Češ da kažeš da nije dovoljno dobar reditelj za to. Kad zar nije izrežirao za Odiseju. Odiseju, to pa mu je da, bilo tu istraživo, kao, kad je to izašlo? To i jeste 69. Da. Pa, a kad je otišao čovjek na mjesec? 68. 69. 69? Ja mislim da je 69. Pa, mislim, i vezuje se slučajnost? Za to. Slučajnost? I vezuje se za to baš zbog toga, zato što je on u to vrijeme u studijima da je, imao tu tehnologiju, mislim kao test. I snimao Odiseju koja je kao... E sad, 68-69, ja nešto meni gledaj 69, ok, najbitno. Uglavnom, tih 68-69 se dosta zanimljivih stvari desilo. 69, to je trebalo. Nice. ma da, ima tu nekako objašnjenje da kao, mislim, ona sunčeva svetlost ne može nikako da se rekreira zato što je, ne postoji izvor koji može na Zemlji da se napravi, da ima tako paralelnu svetlost kao što je sunce, kao? Zato što je sunce nenormalno veliko i ono kao na mjesec. Ne može da baci istu senku na Zemlji pod, i kao, na mjesecu kao. A to ne, nego ne možeš da napraviš rasvetno telo ne, toliko to, veliko. Kažem, drugačije je da ne možeš da... Tako da kao po tim senkama, mada su oni... Ali ja, ako je neko mogao da napravi... Onda je to Kubrick. ali, čekaj, kako su onda vijorili zastave tamo? A? Ko na vetru. E, da. To je isto kao, znaš, to onda ne znam šta još biše ima. Ali da li bi jedan mozak, kao što je Kubrick, dopustio takvu grešku da se... A da li bi, ili ali on bi onda to da, postaje... To, ako je to izrežirano, da. Onda film, što je to bio film, da. Postaje objektivna stvarnost. Kao što smo pričali ovo. Da, znači da. To postaje nešto što svi, film prevazilazi film. I postaje mene više interesuje kako mi da znamo da je Yuri Gagarin zapravo bio da, u svemiru. Da. Imaš i tu teoriju. Da, da. Ima, ne tu teoriju, nego vezano za taj prvi čovjek koji je u svemir, da su Sovjeti pre Gagarina slali i još nekoliko ljudi u svemir, ali da nisu vratili. Aha. Pa dobro. Mislim što kao moguće, moguće potpuno im potpuno moguće su oni to zataškali. Mm.
a kao nije mi to nešto wow, frapantno. Da, to je frapantno ako upakuješ to i prodaš Amerikancima i onda su oni kao jao, strašno. Oni tamo ono imali robove, ono ko zna dokle. Uglavnom, da, to eto ima. Ja sam, to sam našao isto kao, znaš, nešto vidio sam Gagarin, bio sam, ovo može biti zanimljivo. Jer sam mislio kao, misli da Gagarin otišao tam, otišao sam, ali da se vratio neko drugi, to bi bilo cool. Znači. Kao što je otišao Tito u Rusiju, da, pa vratio se neko, Nemac. To je, taj epizod neki. Nemac Walter. Da. Ali kad smo vidio kod komunista i Amerikanaca i to mnogo mi je bilo smiješno, imaš, znači, isto imaš teoriju da onaj Florid u vodi, valjda je Florid, tako nešto, neka substanca koja jača zube i to, imaju pasti valjda to. A, fluor. Fluor, da, Florid je na engleskom sad. Fluor? Fluor, tako nešto, nije bitno. Koju pasti za zube, dobro, da? Pa da, i valjda jača zube i što će znam, dobro, i da li je imalo ga i u vodi ili je nekad imalo u vodi ili su stavili u vodu, ne znam, ja nije ni bitno. Uglavnom, znaš ko je posolio more? Kralj Milutin. Kako? Pa, posolio čovjek. Ne znam kako ne znam. Kako ne znam, pa to, su, to ti je prva stvar koju sam naučio kad sam bio mali. Da. Kad te odvali na more. Kad odvali na more, da. Uglavnom, da je to, fluor taj u vodi služi za, za masovnu kontrolu umova. Uh-huh. I da ti ako piješ tu vodu, neko, ne znam kako će da ti kontroliš um. I da je zapravo isto fluor, sredstvo kojim su komunisti hteli da sprovedu komunizam Amerikancima. Zamisli kako su zavljali. to mi je bilo nevjerovatno. Je, zanimljivo to vreme mnogo. To, ne, to jeste, hladni rat, to je nevjerovatno. Meni i dalje ta američki strah od komunista. Kao ono danas što ljudi prašu od komunista, to je to. Pa dobro, mislim, to je Amerika je zasnovana na tome, na tom ono kapitalizmu da je sve tvoje. Kao ti što si zaradio, to je tvoje, niko, možda biš čovjek koji ti uđi na ono. To je bukvalno kao virus. Mislim, to je za kapitalizam kao virus neki koji razara sve to. Ali, i onda to mi je bilo mnogo smiješno, kao, ajde, okej mi je ono, masovna kontrola umova, kao, to je nešto univerzalno, ali kao, komunistička propaganda. I ono, pa i to je kontrola umova. Pa ja, jeste, ali kao, i da, naravno, HARP. HARP, 5G. I pošto kao, HARP nije uspeo, onda su morali i 5G da uvedu. I taj HARP, to je zapravo neka, na Aljasci postoji, sad, HARP je skraćenica za ne znam ja šta, nije ni bitno. Uglavnom, to je neka stanica istraživačka koja prikuplja podatke iz atmosfere, koje kakve, ima milijardu nekih antena. Dobro. I naravno, ljudi su logično zaključili da je to stanje, ono, da će odatle da kontrolišu mozgove svima u Americi. I onda su oni u fazonu čak održali i neku, valjda, kao da bi da bi ubedili ljude da to kao nije istina. Kako ubediš u ljude za nešto? Pa ne možeš, to ja mislim da to kao da je to ono teže, da ne znam šta, da radiš ako neko to ne jer ne možeš, čak nikad. Te ljude koje ubeđuješ, kao, kako da im priđeš ti, jer su oni i da su došli i da te slušaju, oni te slušaju. Sve ti možeš da uklopiš u to, da kao, pa, to je upravo ono što bi taj neko rekao. Da se vratimo na guštere ljude, jedan od kao sredstava, to jest metodologija kojom te ljudi gušteri ubeđuju, to jest kako se brane da nisu ljudi gušteri, je ta što tebe optuže, da se ti ponašaš čudno, da si ti taj, znaš, kako se gaslighting, tako nešto. Da. Oni tebe optužuju, znaš, da si ti taj koji zapravo se ponaša čudno, koji je ovakav, koji je onakav. E tako je, znaš, kao, ono, to je upravo neko, znaš, kao, pa nije, mi samo istražujemo, kao, ne znam, iz atmosfere prikupljamo podatke, to bi upravo rekao neko ko hoće da zavlada sve umovima, znaš. A, dobro, jel ima nekih kao lokalnih teorija zavere kod nas? Jesi došao do toga, znam, možda? Nisam. A? Evo ga. Radi čip. Ne, bukvalno mi zaglunulo uvo. Dobro, taj HARP je bio popularan dosta kod nas. Mm-hmm. Pa se nekako zaboravilo na to kad su došli, pa to, 5G antene, sad si i na to zaboravilo. Pa nema, te ja mislim da su to je, znaš, samo... Kod nas je glavna teorija zavere Kraljević Marko. Da, kako je, ono, zapravo nije. Pa ima ovih nekih sitnih, ono, znaš, kao što se, na primjer, za Simpsonove, a to kao... Pa da, to je zanimljivo. Kroz vreme. Mada iskreno da ti kažem,
ako bi volao iko da može da, da kao da ima neku kontrolu i da može da putuje kroz ovim, ja bih volao da sto pisti Simpsonovi. To je realno. Jer realno. Zaslužuju. Ne, mislim da se tu radi samo o tome da ono, ljudi koji to rade, koji to prave, očigledno su vrlo kreativni. Vrlo da. Imaju, kako se to kaže... A mislim da to čak i nije, mislim, prvo, pod jedan, mislim da mnoge one stvari koje kruže internetom, kao ono, one neke kao screenshotovi iz Simpsonovih koji su kao, apsolutno ista takva slika je bila aha, i posto u svetu. Ne znam, oni neki, ka, neko, Trump ima baš isto ono, ima Trump, kad si lazi negde iz one stepenice, da. Ima Trump ono sa nekim, onom nekim arapinom oko neke da, kugle, da. Nešto. Ja. Nikad zapravo nisam ono, nigde ne stoji koja je to tačno epizoda i da ti možeš da uđeš i da vidiš tačno to. A, misliš to, da je možda napravljeno kao, da je, kao pa posle? Pa da, kao da je kasnije pa, napravljeno. Moguće. Kao što i tako isto, jer znaš, oni kao krenu od toga da Simpsonovi jesu stvarno kao neke stvari pogodili, kao što je bilo, ne znam, ono da oni da su stradali od tigrova, što je u neku ruku i logično. A, koji tigrov? Pa znaš da oni neki, oni ona dvojica neka koji su imali neki kao cirkus sa tigrovima i neku tačku, pa su se pojavili u Simpsonovima, pa su u Simpsonovima tigrovi napali, tigrovi. Tako se to desilo u stvarnosti. A mislim, to nije nešto, teško, pred, to nije nešto što je nemoguće da se desi. Da. Onda to, onda nemam pojma, ona greška u glasanja, znaš, on njihov, onaj sistem glasanja, kad stiskaju onaj touchscreen, mislim, kao isto je... Pa to je to, to radi se o tome da samo možeš da pretpostaviš šta može se desiti. Znaš, to su neke stvari koje su verovatno i pre toga, kao imaš touchscreen koji ti ne radi baš dobro i kao ti staviš to, logično staviš u taj kontekst i onda kao moguće da će to da se desi. To sam teo kažem. I onda uzme, imaš dovoljno ti koji su onako kao nekako širi i to, i onda uzmeš još, ubaciš tako neke ono slike i to, a ljudi već kad su, kad znaju za ove manje stvari, one ne proveravaju ove da, kao, da, znaš. Da, aha, misliš da je to i to je tako teorija. Tako izašla upravo i slika. Upravo si napravio teoriju zavere. Da, da, da. Pa ne, tako izašla i slika, kao isto i Simpsonovih, kad su ovo upali u senat, kao ne znam sad da li je Homer ili ko je već, sa onim rogovima na glavi, polugo, drži američku zastavu i kao, evo šta su još predvideli Simpsonovi. Ako a, nije, to je mogao neko da imitira Simpsonovi. A bukvalno to, mislim, to nije... Pa da, definitivno ima to neke stvari i niko ne postavlja koje... pitanje, znaš, onda kao, su... i stvarno jesu, kao u kojoj epizodi, kao pa ne znam, kao, znaš, a i ne proveravaš, ali... Epizoda, ima mnogo, pa ko će proveravao, koliko epizoda ima. To je to, mislim. Ali što... ne, mislim, to je isto, znaš, kao što u nekom trenutku imaš dovoljno informacije o svetu da možeš dobro da pretpostaviš šta će se desi, otprilike. Pa da. Pogotovo ako imaš malo, ako si malo kreativan, pratiš šta se dešava oko tebe i ono, svet ide ka tome da bude sve, neko, meni se čini sve više, ono, nekako, kako se ga, nije karikaturan, ali, znaš, dešavaju se pa, neke stvari, dobro, ono, drastične. Mislim da je, samo, da je to samo neko vreme, a ono, čak su i oni sami to objasnili, da je kao, se istorija baš dosta ponavlja po nekim šablonima i kao, ljudi kao, da, samo mi... Da, nije bez veze, to sam... Kao, mislim... Kao što je, ono, South Park sad, kad pogledaš, ima je ono epizodu, neku dužu sad, specijal za koronu, i kao, dešavaju se stvari koje su, mislim, oni nisu, on, South Park uvijek ono, karikira, preteruje to, da. A ta epizoda je apsolutno kao da su samo snimili ono, kao da su dokumentovali šta se stvarno dešavalo. Da, da, da. Tako da nema više mnogo ni razlike tu između stvarnosti. I... U tom nekom smislu, sad nismo još stigli baš do samog kraja, mislim da to ostavimo za kraj, jer onako kao ljudi baš ne gledaju kraj, da. Pa da ne bolje da pričamo. Sad za kraj, ništa, onda će sadimo. Nije, da, da, ništa, ajde, onda reći ćemo to na kraju. Aha, aha. Kakav teaser. Pogledajte do kraja. Da će premotaju. Sad ćemo da vam kažem. Ove, isto tako, skoro sam gledao neku, na historiju neka emisija, ono, tipa, ne znam, sat i po vremena sam gledao. Na crvenom ili na plavom? Aha. To on je kao... Polutačan. Kao polutačan, da. Ove, o nekoj... Kao Japanci koji za vreme drugog svjetskog rata su pljačkali sve ovo, Kinu, Tajland, šta već, Filipine, nemam pojma ni ja, uzeli im, pokupili svo zlato koje su imali, znači ono i privatno i nemam pojma ni ja. Sve su to pretopili u neke zlatne poluge, stavili svoje oznake, ono kao japanske i hteli su da prebace to u Japan, međutim, tad su već Amerikanci kontrolisali deo njihovih voda, potapali im brodove i nije bilo sigurno da se prebaci taj, to zlato u Japan, nego su ga zakopali u neke tajne tunele, na Tajlandu ili Filipinima, nisam baš siguran. Dobro. Mislim da je Tajland.
I onda sad kao emisija o nekom matorom Austrijancu koji je u lik u penziji i ovaj je sad nekim istraživanjem, šta će da radi matori bogati ideji, Austrijanac. Da. Ovaj došao na Tajland da nađe to blago, ima neke ovaj dobio neke tragove od kao ljudi koji su ono znaš mu rekli tačno gde da kopa i on je sad tu došao do nekih tunela nešto kao kopa i to sve i sad ta emisija traje sat i po vremena i on kopa i kopa i ja sam gledao i čekam verovatno negde u 3 noći da? Verovatno si to gledao u 3 noći negde ono i kao čekaš da se vidiš i sad kao znaš ono koji je ovaj voditelj vodi voditelja znaš u te tunele i kao jako smo blizu čujemo eho što znači da tunel je tu negde se završava blizu nemam pojma ni ja da ima neki tunela iza i kao za još 4 nedelje mi treba da iskopam taj zid to je kao taj finalni zid da dovedem do toga. Cap, kraj dokumentarca. Nisi mogao spavaš. Znači, sat i po vremena su oni mene vozili. Upecao si kao som, ja da, da ti kažem. Bukvalno. A dobro, šta ćeš. Zanimljivo je to. To je neko, opet, verovatno čovjekova želja za neki, nečim fantastičnim, nečim, znaš, ono, previše je možda da ovaj svet dosadan u neku ruku, mislim, nije, ali, da, da, znaš, nekako nezanimljiv i znaš da mora da izmisliš sad. Ali baš neke... ono kao jedan od tih, znaš kako uključuje ono sad stručnike razne koje komentarišu to što se dešava. I sad jedan od tih kaže kao nemoguće, mislim, tako nije sakrio dva lančića u ono i da, mislim, da se iskopaju ti tuneli i da se sve napravi taj sistem za koji se veruje da je kao napravljen zaštite, da ima kao neke bočice cijanida, pa ako razbiješ neki zid, ono, da oslobodi cijanid, pa onda i neki eksploziv, da ako nešto pogrešno, pa onda nemam pojma, sve je to kriptovano na nekom staro japanskom, nekom simboličnom jeziku, nemam pojma, ja da ne može svako da pročita i sve to. I plus što je kao ima gomila tog kao zlata i svega, ja? Kao nemoguće, mnogo ljudi je moralo da učestvuju to u tome. Nemoguće da niko ne... Nemoguće da je ostala tolika tajna da niko nije pričao, znaš ko. Da niko nije progovorio. Ali dobro, Japanci su opasni. Japanci ne bi pričali o tome. Dobro, to je jasno tačno. Ali opet, ja mislim da je isto to samo kao neki ono stereotip. Pa ne znam. Ne znam. Ne znam stereotip. Brate, da, sigurno ja se stereotip da su Japanci i ono. Ali kao imaš, mislim... Da, ali znaš koliko bi ljudi moralo da učestvuju u tome da se iskopaju ti toliki tuneli? Ja, ali vojska koja je u pitanju mogla bi jedna, ne znam sad, ono, jedinice vojske koje su... Pa jeste, ali neće ta vojska... Druga stvar, to su, imaju vidio da su to vojnici i da su to vrlo disciplinovani ljudi. Pa ne, ozbiljno, ali kao, znaš, ono... I verovatno ako je to rađeno, birani su tačno ljudi. Ali to je, mislim, velika zabluda kod ljudi. Da kao to su vojnici koji kao su istrenirani i to, mislim da kao te, naročito te velike vojske koje su učestvovali u tim kao velikim ratovima, to nisu sve bili nisu obučeni sve, vojnici ali kažem, koji su taj jedan, ono ti kao koji su, imali... Nisu, nije milion ljudi kopalo to, razumeš, ako se odluči da će to lupom, ja da razmišljam to kako nekom kažu je mora da se o zlatu sakri, izabere ljudi koji će to da radi i onda oni izabere. Kao 12 veličanstvenih. Pa nije ono, pa nisu da, random ljudi treba uzimali, neko, razumeš. Treba da postoji neko koji će da pretopi svo to zlato. Neće sve to isti ljudi sve da rade. Sve to moraš da izabere, ne, nebitno. Ne, koji treba, će da prevezu sve to. Može da se stvori, da se napravi grupa ljudi koji će sve to da rade, da drugi ništa ne znaju. I šta radi pa s tim ljudima? Pobiješ ih? Ili će da umru, ili će da ono, čute, ili što god, nemam pojma. Če te čutiš kao hoće? Dobro, neće tu biti. Da, ali možda ti ne možeš baš da shvatiš ono, neki mozak koji tako razmišlja. Postoje pa, ljudi koji sigurno, ne bi rekli, mislim, dobro, da, mislim, koji nikad ne bi rekli nešto, razumiješ. A zašto ne bi rekli, mislim, ako je posle tog znam, moraš propasti, da pitaš što će kaže, moraš da shvatiš da sigurno postoji neko. Propasti tih, tog ideala da veruju u cara kao božansku ličnost, sve se to sjebe i da on posle toga nema kao veze, i dalje. A što, mislim, ne znam, ljudi samo mislim, dalje, mislim, veruju u razne stvari. Pa, ne znam, samo mislim da se previše kao malo i romantično gleda na Japance i previše stereotipno. Pa ne, znači, ne mislim kao, da oni to... Ne mislim, na primjer, recimo, kad su nisu kod Japanca, imaju oni to, znaš, kao Japanci rade, Japanci ono činjenice, ne, nije to, ne rade oni to zato što vole. I nisu, mislim, ne mislim da oni istinski obožavaju da, ne znam, da imaju krvi da rade toliko i da, ono, samo prosto žive u takvoj kulturi, u takvoj sredini, gde ti je veliki pritisak, dakle, konkretno da. Sad za posao, recimo, da radiš i sad ti,
kao nekog, ti ono, normalna ljudska osoba, ne želiš toliko da radiš, ali kao opet osjećaš veliki pritisak i onda različiti način se boriš s tim pritiskom. Samo o tome se radi, znaš. Neko, neki možda, ono, vojnik japanski koji učestvuje u tim svim stvarima potencijalno, bi u zonu nije hteo možda to da čuva tajno to, ali je prosto osjećao pritisak i čuo iz nekog razloga. Imam jednu stvar koju ću kažem za Japance, a to nije, ne spada u teoriju zavere, ali sam zaboravio, teo sam nekada kažem, imalo je smisla da se kaže, ne znam kada. Nije nebitno. Uglavnom, kako je zanimljivo kako su Amerikanci kao malo veličaju Japance. Kao da predstavljaju ih, znaš, i u kulturi, i u filmovima, i sve, da su oni kao neki, jesu oni ratnici, jesu oni fanatici, sve to, ali su oni onako kao imaju te kao neke, imaju, ratuju po nekom kodeksu, oni su, znaš, ipak onako vitezovi, kao oni, ali nisu. Kao ratnici za poštovanje, znaš, ali mislim, nisu. Tako su oni predstavljeni u američkim filmovima i to. Oni su imali, oni su u katastrofu pravili po Koreji, po Kini. A to ti kažem, oni su, Kini. Oni su ono kao, mislim, bukvalno, oni, ako ne gori, ali su bili ravni su nacistima, da, da, da. Ali su oni, bili ali, i gori. Ali oni imaju, po meni, mislim, opet je pričamo ono kao veliki stručnici, što jasno. Tih tendencija, ka, ono, tih fašističkih, nacističkih i šta ti ja znam, znaš, nekako... Imam utisak. Ne, pa ono što se ja čitao šta su oni radili Kinezima i ono to stvarno kao malo je ono i za Nemce je kao previše. Misliš, ti ga pretraste. Da, da, da. Pa to, znaš, potpuno su ono fanatici. A onda sad da li Amerika osjeća neku kao krivicu što su im bacili bombe, kao pa sad kao moraju malo da poravnaju to. Potpuno nepotrebno, pa dobro, ali Amerikanci su ti, ono, meni, ja kad bih, ono, sve nacije kao gledao kao osobe neke, ono, ne znam, tačno... Ali, Amerikanci su bacili te bombe samo zato što su ih napravili, ali su ih kasno napravili, nisu stigli da ih bacili na Nemačku, da ne bude pičku, da smo ih napravili za džabe, ono. Da, da, da. Mada bolje, ono, po nas je bolje što ih bacili tamo, ne znam, mislim, jebi ga, strašno je to, ono, to je stvarno ne... Ne znam, strašno, koliko god da su Japanci, ne znam, u tom ratu bili, ono, ne znam, ovakvi, onakvi ili što god, opet je to, baš heavy. Heavy. Stvarno, brate. Ali svakim čas kako su se posle povratili Japanci. Sredili e pa to ti kažem, i onda kao svaka čast je bi ga, a oni kao jebote, ono... Šta? Pa onim Kinezima šta su radili. A to, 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 da. To je strašno. Ovaj, onda, čekaj, taj to sam... Ne znam šta sam još vidio od tih teorije zavere. Dobro, da, ima za denverski aerodrom isto da je denverski aerodrom zapravo sedište tajno, iluminata i... Što baš denverski aerodrom? Pa zato što, ne znam, ali valjda ako gledaš iz neba, da, ili ne, i onog novog svetskog poretka i tako to, znaš. Dobro. Da, ako i neonacista, ne znam pojma. Uglavnom, ako gledaš kao iz ptiče perspektive, te neke kao piste podsjećaju valjda na kukasti krst, ali ne podsjećaju. I onda... Isto ima, šta beše, ispod aerodroma postoje neki, to jest, vjeruje se da su ispod aerodroma u bunkirima nekim ti kao, ono kao ispod aerodroma ti neki tuneli, ono tu, isto neki magazini, mislim, nema pojma, nije nego kao ono što ljudi rade, ono izgleda. Što je bilo jako loše arhitektonsko rješenje, jer bi se svaki završalo sa... Bukvalno, ne znam kako udarali bi se avioni. I tako neke, znaš, ono ima neke umetnine koje su onako čudne. Imaju umetnine na aerodromu? Da, pa valjda taj aerodrom ulaže ne znam koliko svog profita na umetnost, ne znam. I onda postavljaju razne tako umetne, znači te slike, skulpture, bla, bla, bla. I onda su neke jeli malo sad neuobičajene i to je odmah, znaš. Da, to je to. I ima neka valjda velika figura, skulptura, u stvari konja, velikog plavog konja koji naš se propinje, pa i to je problematično. Ma dobro, mislim to je sve, a u stvari svi znamo ko stoji iza toga. Pa, Vatika. Pa normalno. Ne znam, ali eto, to je kao isto neka, onda naravno Area 51, to je, znaš, tu se istražuju vanzemaljci i njihove letnice. Čekaj, gde je to, Arizona? U Nevadi, valjda. Nevada. Valjda, tako neka zemlja, ono, Nevada, ja mislim da je. I kao, znaš, svi tu misle da se tu istražuju neki vanzemaljci, neki svemirski brod koji je navodno pao negde u New Mexico neke godine. Kako baš tu da padne malo? Nije tu pao, pao je u Novom Meksiku taj neki, kako se zove? Letelica neka, koja je zapravo bio
onaj, kako se to kaže, weather balloon, nek balon za nešto. Dobro. Nešto. Aha. Međutim, kako ti ćeš ti da pustite priče? Pustiti te Mickey Mouse priče, što bi rekao. Pošalji ti to vamo kod nas. Kako i to, nema šta. I znaš, i onda to, eto, ima to. Ima, za to sam gledao sam isto, isto jedan tako dokumentarac, ovaj, da Vatikan ima u Arizoni, u nekom ono kao, kako se kaže, okolo nema ništa, pustinje, aha, pustinje. To, ima ovu observatoriju. Aha, šta će, da vidi Boga? I onda kao, zašto Vatikan ima observatoriju? Ima observatoriju, zašto oni istražuju svemir, kao ste vi naučni, ste... I te u Vatikanu te arhive i to, ko zna šta se tu ima. Ko zna tu šta se tako veš, je li to postoje? Jeste, neke arhive imaju. Oni se vedeli, otvaraju ih 50 godina nakon smrti pape. Ili ali, 70. Ali za, to se uvijek pita, znaš, kao ako ti sad, recimo, znaš ono Da Vinčijev kod i te knjige, da. Filmi, ako si ti, si ti boriš da sakriješ te neke stvari, zašto bih ih čuvao? Da, pa to. Zašto ih ne bi uništio? E, pa to mi nije bilo jasno. Zašto ako si ti napravio neko veliko, mislim, nemam pojme, ja kad bi uradio neko nešto? Veliko sranje, ko bi ubio nekog čoveka slučajno to, ja ne bi svakako gledao da ostavim neke tragove, pa da to, neko ko je jako neki, pametan neki, kao, ej, druže. Neki alternativni spiskovi o Isusu i ne znam ja čemu, i kao da čuvaš Vatikan, pa što i čuvaš ono. To, ako je neka baš tako velika tajna. Pa kao, znaš, nego to je, ko zna šta. Ali uglavnom da, ne znam da li ti, ono, sad kad smo u Area 51, vanzemaljci, to kao... Ja, da li... meni nije jasno zašto bi vanzemaljci bili ljudskog oblika, u smislu da imaju kao, ne znam, da, ruke i noge, pa verovatno tako smo ih mi zamislili. Mislim, vanzemaljac može bude bukvalno ono jednocelijski neki organizam. Vanzemaljac bukvalno može bude, ne znam, mislim, ja sam iz fazona, ako, a postoji sigurno, naravno, ali da je nešto što kao neki oblik koji mi ne... Pa ne, znaš kako sve... Možda čak i nije fizički, mislim, oblik, nego neki, pa nešto, kao, znaš, ona jer, energija. Naš oblik se razvio, ono, ne znam koliko milionima godina, da. I to. I razvio se u uslovima naše planete, kao mi smo pogodni za život ovde, imamo oči, to, jer imamo to. Sunce, gledamo okolo, mirišemo i to. A kao ne mora znači uopšte da na drugoj planeti tako funkcioniš život. Ne mora uopšte da bude sastavljen od istih jedinjenja i od potpuno, znači, drugačiji koncept života. I ne mora da znači... E sad, ako je jedino naša, ovako neka slična planeta, ovakvi slični uslovi su jedini uslovi u svemiru koji su mogući za život, onda ima smisla da kao budemo slični, svuda budu slični. Ono, ako tako misliš da je... Da. Pa mislim kao da bukvalno jedino ovako može da se stvori bilo kakav život. A koji će to da ti kaže? Pa ne znam, to je samo pretpostavka. Aha, a znaš za ovu pretpostavku? Da živimo u simulaciji? Pa, moguće. I kao, da smo se napili iz reke, kako beše, zaborava. A, pa to je, kad duša ide, prelazi, ono, pa pije... Pije iz reke, zaborava, kako se beše zove ta reka? Pa ne znam, nije Stix je ona reka, a ova je reka... Dakle je to beše? To je mit, to je grčki neki... Neki, da, filozof, znamo smo iz filozofije to učili. Ali ovo je stvarno teorija kojom se bave naučnici, tipa, znaš. Razmišljaju da li je moguće da živimo u simulaciji, kako, šta, i onda istražuju to. Mislim, kao tipa Elon Musk isto. Normalno, pa dobro, mislim, moguće, ali onda ništa ne bi imalo smisla. Jer kaže, pa ne, nego... Kao, mislim, ako živimo, kao, okej. Okay. Jer kao, argument je to da kao, ako mi razvijamo... Ako, glavna stvar su igrice. I to kako, aha, igrice napreduju da, i u trenutku kad ako mi uspemo da stvorimo neku alternativnu, to jest virtualnu realnost ili šta, onda postoji verovatnoća da smo i mi zapravo živimo, da i mi živimo u virtualnu realnosti. Ja bi u tom slučaju, znaš kao u Dwight u ofisu kad ga Jim nađe u Second Life-u, a on izgleda isto kao u pravom životu. Kao, gde? Pa u ofisu kad Jim otkrije da Dwight igra Second Life i da ima lika u Second Life-u. A da izgleda isto, aha, i upučenije. Aha, a šta je Second Life? Pa ona igrica, bre, što kao napraviš svog avatara i kao vodiš drugi život na ovom. Ove, pa dobro, mislim, nismo nešto mi sad mnogo pokrili te teorije zavere, ali ja isto i kad sam uzao malo da istražujem to, malo me, jako brzo me zabolila glava, tako da nije... Sva je teorija zavere. Tako je, mislim, bilo bi zanimljivije kad bismo imali neke goste koji... Koji znaju sve. Ili ne.
ili ne. Jednostavno ne. Ovaj, ne znam, mislim, ono što sam teo da kažem, što sam teo da ostavimo za kraj emisije, je, pošto je malo ozbiljna stvar, ovaj, teorije zavere mogu da budu jako opasna stvar. I mislim da ljudi malo to kao... oladite sa tim, znaš. Nemojte toliko ozbiljno shvatiti. Nemojte baš toliko ozbiljno shvatiti, da. Mislim, ima raznih, ono, pustite stručnjake da budu stručnjaci, ono, da. Ipak u nekom... Ne, koliko god da, ono, danas ima toliko informacija da ne možemo ništa da znaš sigurno. Mm. Tako da se svodi sve u neku ruku na poverenje. Ma dobro, mislim, jeste, to je to kao možemo hiljadu znači, puta da... Ne možeš sigurno, znaš ništa. Ali znaš, kao, ima mnogo tih, ja sam baš ono kao, skoro sam teo baš da uđem na taj Balkan Info i da slušam jednu emisiju celu od tih, ono, baš taj deo da ima te teorije zavere, znaš šta. Sad ima neki, ovaj, naravno, koji ima teoriju da Srbi ipak jesu najstariji za narod na svetu. I sad ga Teša najavljuje kao, ti si ovaj, istraživač i stručnjak za srpski jezik i slikar. Kao, pa nisam ja sad siguran da sam ja baš stručnjak. Kaže Teša, pa ja kažem da jesi. Kaže, i ja mislim da jesam. Pa i ja mislim da jesi. I tu se završao to kao, ja kažem da jesi. To su tvoje kredencije. To je to, ti si ono stručnjak. Da. Tako da, ovaj, može da bude to jako opasno. Ne može da se mnogo baš igrate sa tim, jer kao neke od teorija zavere takve su dovele do mnogo nekih loših, ono, zajebanih stvari. Ne pokušavajte ovo kod kuće. Da. da pričate. Da, a to je ono, znaš, kao, mislim, ima ta knjiga, ono, The Protocols of the Elders of Zion. A, to je ta da. Knjiga koju je Hitler čitao. Ovaj. Mislim, baš, uvek uzmemo Hitlera. Što reklamiraš sad? Link je u opisu. Da. Ovaj, uvek se uzima kao Hitler, kao najveće zlo, ali mislim, tu oko Hitlera, ne samo Hitler, nego bilo je i pre i posle njega. Ali dobro, to uzimamo kao nešto što svi znamo da je loše. Ovaj, da je to kao izmišljeno, ta knjiga kao nisu da. Činjenice, znaš, o tome da su Jevreji seli jedan dan i dogovorili se kako će da vladi svetom. I onda tako neko uzme to i pročita i kaže povere. To stvarno jeste tako. I šta tako. Se posle desi. Da. Čitajte, gledajte epizodu do kraja. Kao. Da. Čitajte šta piše na kraju, jel to je istina ili nije. Znaš, malo istražite, malo razmišljajte. Prerano da zaključujete. Da. Možete, mislim, ovako iz jebanci, ali nemojte ozbiljno. Da, nemoj baš da se ozbiljno vodite. Da, to je to, samo se radi o tome da ono, kao malo kritički razmatramo neke informacije. Ili ne previše možete... kritički, nemojte baš sve da dovodite u pitanje. Pa da, sad sam, da, malo sam sebe ono, kontradiktoran. Ali... Pa da, ali takva je tema. Je pa da, ne znam, hoću kažem kao, da, nije bitno, mislim što god ljudi... Ono, ali svakako, možda... nemojte da budete glupi Amerikanci koji ili samo nemojte budite glupi, budite Amerikanci, nemojte budite glupi. I ono, ne verujete. Ja kad sam bio u Americi, ono je kad sam shvatio kako su ti ljudi glupi, koliko je njihov sistem glupi, koliko je to ništa ne valja. Ja sam samo jedno čekao da se vratim u Srbiju i da budem misionar koji će da slučajno do toga ne dođe kod nas. Uf, a kod nas je super. Ali molim vas, nemojte samo. Nek budemo i siromasi. Kad vas molim. Da budemo ovako pametni. Pa, ali onda kod nas imaš tako pametne ljude koji su stručnici za sve i svašta. Mislim, ti imaš i u Americi. To je svude. Svude je sve isto, samo drugačije forme. Mm. Poprima. Uglavnom, da. Kad malo pre spomenu Hitler, od samo na brzinu kažem, postoji teorija da je Mengele, kad je izbegao, pošto je radio istraživanja kako da stvori blizance, kako da svaka žena rodi Arijevce blizance, onda je to nastavio da istražuje tamo negde u Brazilu ili tako negde. U Argentini, bre. Nije, u Argentini, hoću ti kažem. U Argentini svi fašisti su bez... Pa nisu svi povedali u Argentinu. Jesu, zato što ih Argentina primila jedna. Oj, znam, ali mislim da je ovo selo u Brazilu. Ajde ga izgooglej sad. Mengele, bre, gledao sam čak i dokumentar. Dobro, znam. Ajde kuci Land of Twins. Land of Twins? Pa onda ti se ne poklapa očigledno ta... Samo kuci i ne serije. Land of Twins. In India. Samo kuci Land of Twins. Pa, Land of Twins ajde piše. Kuci enter jebote, što si dosadan jebote, što si trdoglav. Land of Twins, Igbora, Sleepy of Nigeria, brate. Nije to onda. Ima u Južnoj Ameriki. Kuci South Amerika. South Africa, South America. Pa očigledno ih ima svud, brate. Da, on in South Brazil. Pa dobro, okej. Okay. The Nazi, uglavnom, ali gde je Mengele završio?
Dobro, nije bitno, hoće kažem da je to u Brazilu selo, samo to Joseph nisam bio siguran. Mengele je, mislim da su ga oni posle negde prebacili da mu sutra. Znam da su svi izbegli u Argentinu, hoće kažem ovo je poenta, da se u tom, u tom mestu onda rađa. Sad nema ni poentu kad si me prekinuo, puši kurac. Dobro, da se tu sve rađaju blizanci. Blizanci, dobro. Tačno, umro u Sao Paulo možda i prihvatiš u Brazilu. Tako da, eto. Ove, dobro. Tako da, eto šta znači. Tako da zaključak je Zdravko nije bio u pravu i onda on nekad tako skoči i počne da se dere, a zapravo pojma nema. Tako da, kao što smo rekli, sa rezervom uzimite sve što vam se kaže, istražite koliko možete, imajte poverenje u ljudi kojima verujete. A to Wikipedia kaže, ko piše to po Wikipediji? Tako da, eto, ja, mi smo vam na primjeru dokazali kako ne treba i kako ne treba razmišljati i to je to od nas za danas. Kako se zna, dobra borba. Dobra borba, da, ne znam kada se to kaže, kad igraš šah. A, ne, ne znam. Dobra igra. Ovaj... Istražujte teorije zavere iz animacije. Ono, ali da, to je... a nemoj ti mnogo, hoće glava zaboli stvarno. Mene i nekad vas možda bude strada da spavate. Mm. Mislim, ja nisam dobro, zbog toga malo sam mogu spavati. Mislim, da, nego nisi teo jednostavno. Pio sam kafu kasno. dobro, a nije teorija zavere da imamo Patreon. Da. Da, imamo Patreon, možete tamo da nas podržite i hvala ljudima koji nas podržavaju tamo. Stvarno je to stvarno... super. Bravo. Pratite nas isto na Instagramu i na YouTubeu, subscribeujte. Se subscribeovali? Ako niste, ima ovdje. Da, dugme stvarno nije teško da se klikne. Baš nije teško. Osim ako niste ulogovani sa mailom na YouTubeu, jer se plašite da će da vas neko prati i prati vaše postupke. Svakako vas prate. I ima pogodnosti to što YouTube ono vas prati, jer je dobro, onda ne morate muziku da puštate vi sami, ono, da, ono ne, uči on koje on pesme će da ti. Bolje zna tebe. Da. Tako da, uglavnom, subscribeujte se i pratite nas, delite, komentarišite i... Kako ono ide? Like, share, subscribe. To, kad bi mogao da prevalim preko jezika, bi bilo super. Bilo bi super. To je to za ovu epizodu. Da, eto. Ništa, to je. Vidimo se sljedeće nedelje. Ti što? Zbunio sam se nešto, za viđenje. Možda radi neki čip.